Posetili smo i sajam Grafima, gde saznajemo aktuelnosti u kompaniji Difol. Evo na sajmu Grafik je već slobodno, možemo da kažemo, tradicionalno i kompanija Difol. Šta ste vi ovde novo pripremili kada je baš Grafik u pitanju? Ove godine smo spremili najnoviju tehnologiju našeg japanskog partnera Rolanda u smislu print i cut uređaja, štampača velikog formata za nalepnice koju isto vreme štampa i seče, tako da na kraju samog procesa proizvodnje možete imati gotovu nalepnicu sa najnovim tehnologijama i što se glave za štampu tiče i što se boje za štampu tiče, kao i najnoviju tehnologiju u štampi predmeta u 3D oblicima u smislu štampanja maskice za telefone, rokovnika, olovaka, bilo šta što nije u rolni pakovano. Znači, velika i zanimljiva ponuda što se tiče grafičke opreme ovde kod vas na štandu, ali pored standardne opreme, ono po čemu je Difol takođe veoma poznat, jesu folije za automobile. Tako je, ove godine imamo dva noviteta. Jedan novitet su kameleon folije, folije koje menjaju svoju nijansu u zavisnosti od ugla gledanja, u sjajnoj ili mat varijanti i u nekoliko 9 nijansi, kao i folije sa šljokičastim efektom, Galactic Black, mandarina, što je možda za gospođe, onako malo gospođice, žensku populaciju interesantnije nego za mušku. Verovatno će se njima to i svideti. Ono što je takođe zaštitni znak kompanije Difol jesu i treninzi za one koji žele da se bave lepljenjem folija na automobile. Tako je, mi s vremena na vreme organizujemo obuke za lepljenje vozila u našem demo centru, obezbedi se vozilo, stručnici za oblepljivanje, obuke su uglavnom besplatne, traju, odabere se subota recimo kada su ljudi slobodni da dođu, nemaju obaveza toliko, organizujemo to neku subotu, dođe se, bude se jedno prepodne sa nama, druženje i nauče nešto korisno. Takođe, jedna od stavki novog zakona o saobraćaju jeste i obeležavanje transportnih vozila ili ti kamiona, kombija i ostalih. I vi ste tu jedan od glavnih uvoznika za trakice za obeležavanje. Trakice za obeležavanje imaju od prošle nedelje jednu novinu, osim standardne ponude koju smo imali do sada sa trakicama za tvrdu podlogu, odnosno za ciradu, sada imamo mogućnost i uštampavanja logotipa kompanija koje te trakice i lepe na svoje vozila, tako da ukoliko nam se dostavi neki logotip kompanije, mi možemo organizovati uštampavanje tog logotipa na trakicu, tako da imaju praktično trakicu za sebe, prepoznatljivo svima kada se obeleže vozilo. I ako je nekome kompletno ova priča zanimljiva, gde mogu da nađu više informacija, da kažemo i sajt? www.default.net